Ćao, predstavi se kako si, šta ima. Ćao, Anastasija Okolišan, dolazim iz Alibunara, živim u Pančevu već 2-3 meseca, ništa te ne vidim, znači svetlo ne ovako bije. A gde možeš da ostaješ da ne? Ajmo ovamo onda. Hoćemo ovako. Jel vidiš mene da, sad? E, da, malo mi je bolje, malo mi je lakše. Ovaj. Reci mi, koja ti je motivacija da ulaziš u zadrugu, vrat? Koliko imaš godina? 21. Dobro, mlada si. Koja motivacija ti je ulazak u zadrugu? Definitivno pevanje. Tako da ulazim da pevam, samo da pevam, ja samo o pevanju da pričam. Jel misliš da to je dovoljno da bi ostala do kraja u zadruzi, da samo pevaš, brat? Pa da. Mislim, što do kraja? Ne moram do kraja. Ovaj, koliko me narod bude voleo, poštovao napolju, koliko se bore to za mene, toliko ću ostati. Ja ulazim da se promovišem, da, eto, da me neko čuje kako pevam. Da kad izađem ima malo više ovaj, svirki, posla. Malo više posla, da dignem i sama sebi cenu. Da. Ne, ali pošto samo... si rekla da digneš samo sebi cenu, mi smo čuli da si najveća starleta, da li je to istina? Pa jeste. E, ovaj, po mom izgledu da se primetiti da sam jedna od najvećih ovaj, starleta, šalu na stranu. Ne, ja sam balerina, završila sam medicinsku školu, povučena sam. Dok me neko ne iznervira. Znači da ti si spremna da se svađaš, ti si spremna da se mačuješ, ti si spremna. Nisam spremna da se svađam, spremna sam da ne dam na sebe. Eto, ukoliko me neko čačka, uzvratit ću isto i to je to. Kako ti stoji ljubavnu priču? Da li su u vezi? Da li ulaziš slobodna? Ne ulazim slobodna, imam neko ko me čeka napolju. Dobro. Da li misliš da taj neko može da izdriži 10 meseci bez tebe ili ti možeš da izdrižiš 10 meseci bez njega? Pa ne znam, ne mogu da kažem da sigurno može, sigurno će to opstati ili neću nikoga naći u zadruzi ili neću se zaljubiti. Ne mogu da kažem ne nikada, zato što uglavnom svi koji su govorili nikada ti su prvi bili koji su našli nekoga. Ne mogu to da kažem, ali za sad ovim stavom mislim da će biti sve okej. Okay. Jer ja ulazim ne da bi našla ljubav, ne da bi se svađala, nego da pevam. Ja umjesto njega da sam slušao ovaj intervju, ja bih raskinuo odmah, pošto ti otvaraš vrata da možeš biti u vezi tamo. Kako? Izvini. Dobro, nisi razumela. Kažem, umjesto njega da sam ja tvoj dečku, aha, slušam dobro. Ovaj intervju na način što si odgovorila, ja bi tebe ostavio, pošto ti si otvorila vrata da možeš se zaljubiti i naći nekog tamo. Ali to nije, što će se desiti isto. On i ja smo vodili razgovor o tome, drugo on zna da se ja uglavnom šalim za uglavnom sve. On je siguran, mi smo već pričali o svemu tome. Tako da i njemu je isto to rečeno i preneseno. A koliko dugo ste zajedno? Dovoljno. Šta to znači dovoljno? Dovoljno da, eto, godinu dana, dve. Jedno drugog. Godinu dana, dve. Nije godinu dana, dve, malo je manje, ali... A to znači da ta veza nema težina? Pa, da može da se pokne ovako? Jesi zaljubljena uopšte? Ne mora da znači. Da li si zaljubljena? Da li voliš nekoga? Zaljubljena sam. Ne mogu da kažem da volim, to je kratko, ali zaljubljena jesam. Znači da... tamo ćeš svašta. Znači da ulazi i oženjeni muškarac i tako dalje i tako dalje. Da li možemo da tebe naći u nekoj aferi na takav način sa oženjenim muškarcem? Tamo posao. Što se njih tiče, ne. Ne bih volila da budem druga. Da li znaš koja devojka se zove Anđela Ćurčić koja bila sa Zvezdanom? Da, mislim čula sam. Nisam pratila zadrugu, ali iskače mi svuda, tako da znam koja. Nedavno smo radili intervju sa njom, pošto prva zadruga Pete, ona je bila kao fina, ono sve, ali zadruga prošla godina pokazala se drugačije, suprotno. Ukoliko ti si zaljubiš nekog, ti se svidi, znači da možeš da se prepustiš kako god je oženjen ili ne. Pazi, ja ne mogu ništa da kažem, ja prvi put ulazim u takav projekat, ne znam šta me čeka, ne znam da ću tamo da poludim, da skačem, da bežim, da ću da budem ćeš, dobra, jeste, to sigurno. Da ću da ćutim, da ću da se zaljubim, ja stvarno ne znam šta me čeka. Ali ne bih voljela eto da ukaljam svoj obraz i obraz svoje porodice, to mi je najvažnije. A ko te gleda, se tata, mama i cela porodica te gleda? Tako je, cela porodica, familija, oni su svi na podrška su mi, rekli su mi isto eto što ja kažem sebi, sve je okej u nekim granicama da ne gazim po sebi. Da li zadruga je prosto, da li zadruga je mesto koje neko može da se istekne na lep način da se reklamira? Pa može, ja sam do sad znam dosta primjera gdje znam par zadrugara koji su se stvarno istakli i stvarno su bili super. Ovaj,
ima ih. Kao na tome možeš da nabrojiš? Mogu, da. Koji nisu prljavili obraze i reklamirali su se na lep način i sada su postali neko nešto. Da, mogu da kažem za Jovanu Matijević. Dobro. Ona je jedna od... Mateja je bio u vezi i sa Tarom, sa onom te afer. Jovana je da. Njih ne znam, nisam toliko pratila, s Jovanom sam okej, pa zato eto znam njeno učešće. Candy, on mi je bio isto, ali to su ono na početku nešto kako je bila ta zadruga, tako da oni su stvarno super, eto prošli, koliko ja znam. Mislim, sve je normalno, sve se očekuje, ljudi toliko pričaju to u zadruzi, sad kad se nešto desi, to je veliki bauk, a svi to rade i napolju. Ovaj, samo što eto, to svi gledaju, to pa je to sad snima, strašnije da. I za napolje se ne zna. A znači da ti možeš isto da se zaljubiš, a kakva si ti kad se zaljubiš, kakva osoba si kad voliš nekoga zaista, zato što to je zatvoreni prostor, tamo jedan dan, to je kao napolju nedelju dana. Pa da, to je tačno, ne znam kako je, vidjet ću, ali kad se zaljubim, kad volim, ne dam znači neku prst na njega da stavi, gotovo, sečem prste. Da li možemo uopšte da vidimo te tatuaže? Možete. Šta tu ima? Pa ima svašta, ima i ovde. Da vidimo. Inat? Što inat? Pa eto, to sam ja. Šta da radim, ima i ovde. Ti uinatiš nekog, na primer? Ima. A zašto te sve tatuaže, ti si toliko dobra devojka se predstavila? Pa, čekaj, znači tatuaže su... Ali jako si slatka, ono, hvala to ti. Stoji, da. Hvala ti, ali zašto su te tatuaže, piercing i merilo ovaj, dobrih i loših devojaka? Imaš i u zubi. Imam, cirkon. Imam. A šta predstavi sve te tatuaže? Mi vidi mačku, zmija, inat, šta to, da li to ima značaj neko? Svaka tetovaža moja ima značaj, ali to je nešto što je na moje ruci, što je moja privatnost. Ostavit ću da ljudi sami procene da šta opšte, im odgovara. Da li uopšte znaš gde ulaziš, tamo nema privatnost, tamo u svemu se priča, svim temama, da li uopšte ti znaš gde ideš? Znam gde idem, ali mene to stvarno ne ide. Da li ćeš pričati... Svako ima pravo da priča o meni šta god hoće, da treba da ih interesuje ono kakva sam ja unutra, kako se ja unutra predstavljam, šta ja njima radim, kako se ja ponašam prema njima, a ne ono što sam ja radila ili bila. Znači, to ne interesuje nikoga i napolju šta sam ja pre radila. Ja ako sam sad okej prema tebi, što bi tebi interesovalo što sam ja radila pre. To si. Mislim, to ću i njima tako reći, ako se zakače za nešto, jer čekaj, imaš svoj život, uzmi pre, skloni prvo svoj prljaveš, pa onda dođi kod mene, mislim. A da. Ja se to... Da, ne nerviram. Za kraj, da li se plašiš da nešto prljavo od tvoje prošlosti može da izađe na taci tamo u zaduzi? Bože, svako ima i tajne i stvari koje nisu lepe bile u nečim životima i koje su bile lepe. Mislim, ako izađe nešto opet, kažem, ne nerviram se. Hvala ti puno. Ništa, slatka si. Ćao.